Ministar poljoprivrede, ovoga jutra naš gost, gospodin Branislav Nedimović. Dobro jutro, ministre, dobro nam došli. Evo, mi u ovoj emisiji govorimo i o uspesima poljoprivrede, o prinosima, o izvozu, o novim tržištima, a govorimo i o problemima. Ministarstvo je otkrilo da je se na jednoj farmi u Zaječaru pojavila afrička kuga, 9 je bilo pozitivno. I u tim slučajima šta se radi? Poljoprivredi, pored ovih lepih stvari vezani za odličan izvoz, vezani za dobre prinose, dešavaju se i ovakve stvari. Mi smo upozoravali iz ministarstva u zadnjih 2-3 godine na ovu pošast. Kao što je ovo sa koronom kod ljudskog roda, tako isto imamo... Kod životinja još i veća borba i to stalno. Ali tu nema vakcine. Ja sam to govorio 100 puta i pričao sam o tome što se dešava u Rumuniji, Bugarskoj. Ti si pričao ovde... Kolika borba se vodi? Bitki koja se vodi na granici, gde naši lovci ubijaju divlje svinje da ne prenesu afričku kugu i uspevali smo da odbranimo Srbiju tokom poslednjih nekoliko godina. Pa znate kako? To je kontinuirana borba koja traje, ali gledajte tamo Zaječar, tu gde se pojavila na toj farmi, to je selo se zove Veliki izvor. Tu do bugarske granice koja je, kako bih rekao, zelena granica, divlja populacija lako prelazi. Onda se lako može preneti i ovaj virus afričke kuge svinja. I mi smo to konstatovali, odnosno utvrdili u subotu, obavestili javnost odmah. Pronašli prve pozitivne uzorke, ali znate kako, dosta tu ima i špekulacije sad. Činjenica jedna je da postoje protokoli kako se postupa onda. Bez obzira, bilo 9 pozitivnih, a svi ostali zdravi, sve što je u tom objektu, mora da se tretira u skladu sa tim protokolima. Nažalost, tu je eutanazija jedini model i postoje metodologija kako to radi. Čekaj, ima način kako se to reši. Naravno, to svuda u svetu se radi na jedan isti način. Ne postoji 9 načina da se to reši. Ako vam je blizu negde spalionica, uništava se kompletna populacija. Nažalost, to je tako. Ovo sad nisu slike Zaječara, nemojte ovo... Ovo su iz inostranstva. Ne znam ja, dakle, ovo u Amerika vidim. Ovo je za interneta iz inostranstva. Moram da kažem, još neko kaže, ove gume, bre, iz Zaječara, nema veze sa životom. Ovo je negde iz inostranstva. Ovo je za interneta, ovo je kako izgleda afrička kuga inače. Pa, različito se bore različite zemlje. Ali čitava Evropa je... Pa, Nemačka. Nemačka vam je... Cijela istočna Nemačka je pod šapom afričke kuge svinje. I oni ne mogu da izvoze svinjsko meso. I zato je nastao čitav kolaps. A čekaj, mi smo isto imali problem zbog straha od afričke. Pa znate kako, mislite na trgovinu? Da. Na prodaju. Mi smo radili regionalizaciju zemlje. Tako da kad nam nekom okrugu se pojavi afrička kuga svinja, samo iz tog okruga ne može da ide izvoz. Iz svih ostalih okruga može da ide. Nama, na primjer, najveći potencijal za svinjarstvo i da ima najviše realno svinja, to je Mačva i Vojvodina. U tim sredinama nije konstatovana afrička kuga svinja. Nema je, borimo se. Zajedno radimo sa kolegama iz policije koji na mostovima brane šverc svinja iz eventualno zaraženih područja. Znate kako, ljudi to... Ja moram to da ispričam u Zaječaru i tamo u okolini. Šta se zapravo desi? Šta se tu u stvari desi? Tu ljudi smatraju da je, ajde, ova farma u Velikom izvoru, to je farma koja je po standardima. Ali imate, najčešće nam se javljala kuga u onim domaćinstvima koje su dosta blizu granice, daleko je, to je 2, 3, 5 svinja imaju, nemaju, ne znam nija šta, spektakularno. I onda tu dolazi do čuvanja svinja na otvorenom. Dolazi do kontakta između divljih svinja i domaćih svinja i automatski dolazi do širenja zaraze. Mi to suzbijamo, ali evo mi 2 miliona inspektora koji će ići u svako selo, kod svakog domaćinstva koji drži svinje na otvorenom. Mi smo to zabranili. Čekaj, je zabranjeno? Zabranjeno držanje svinja na otvorenom. Ali aj sad vi recite nekome ko se nalazi tamo na... U nekoj planini. Na granici sa Bugarskom ili Rumunijom, ti mu kažeš ne može, dobio on obaveštenje formalno, on ovdje iskada svinja. Ali on pusti svinje u šumu, žir, da se hrane. Ja nikad neću zaboraviti u jednom selu, sad neću namerno da navodim da ne bi došlo u situaciju kao sa ravnjem oko one paprike, pa da budem kriv. Čekaj, odmah da se raspravi da si ti u emisiji rekao za... Ma, pričali smo o načinu pakovanja paprike i ja sam se neki dan ljudima u ravnju, ja kažem njima, ja kad vas hvalim, onda vam je sve super. Kad kažem neku stvar koja se desa, koju ste mi vi rekli, na sastanku zvaničnom, niste vi to mene rekli ispred kafane kad smo pili pivo, nego ste mi to rekli na... E, oni su te nabavili, što si rekao kod mene? Ja sam rekao kako jeste, ali evo, ako je to toliki greh moj,
Ja se izvinjam što se to desilo. Evo, ja se izvinjam što sam čuo. Nisam širio dalje. Pa baš me čudi. Nešto kažete kod Marića, to što bi rekli jela i pola sela znaju odmah. E dobro, i sada vi ste otkrili 9 zaraženih svinja. Pa odmah, ja imam fotografije, nisam vam dao. Ali to su jezive fotografije, nećemo, molimo režiju da ne pušta jer to je stvarno... Pa nisam ni dao šta pušta. Da. Naša režija sve moguće, sve imaju, samo da znate, morate da pazite. Do duše vi imate te, ne znam kako se to zovu ti... Specijalno. Imate te parove, kako se to zove kod vas? Da, video nadzor. Video nadzor. Sve je to zbog Marićeve kose. Da, video nadzor kod nas sve postoje. Tako da ova stvar će se staviti pod kontrolu. Juče sam ja razgovarao sa gradonačelnikom Zaječara, naše veterinarske inspekcije su na terenu, radimo sve i mislim da ćemo to staviti pod kontrolu. Nažalost, ovo je prvi put na nekoj ozbiljnoj farmi da nam se pojavi. Inače, to je farma koja poštuje sve propise, ali i na toj farmi može da dođe do nebrike. Ja ću vam ispričati jednu situaciju sa jednom drugom farmom koja se nalazi na severu opet zemlje, do Roslovo. Opet neću namerno koristim imena da ne bi opet se neko uvredio. Čovjek je napravio takav sistem da kad osoku izlači, ne može čovjek da priđe svinjama. Sve je automatizovao. Na jedno 200 metara od farme ima cev koja vuče do žice i tu priđe traktor i izvuče osoku bez fizičkog kontakta ljudi i životinske populacije. Hrani se automatizovao, naravno to nije moguće svuda. Ali šta ja u stvari želim da kažem? Apelujem na ljude. Vodite računa. Isključivo higijena je u pitanju. Isključivo način postupanja ljudi prema životinjama. Ne smete da bacate životinske ostatke svinjama. Jer u tome može da se pronađe. To smo imali situaciju, sećam se srpski tebe, kad nam je prva dva slučaja, kad smo imali smo u središtu negde u Šumadiji, tu kod Mladenovca, mislim Kusadak da se zvao selo, i imali smo srpski tebe. Šta se tu desilo? Tu ljudi na kilometar od te farme postoji deponija sa rumunske strane. I verovatno su ovi u Rumuniji bacali životinje tamo kako ne treba. Psi dovuku, raznosi. Ko to da odbrani? Ko će to da odbrani? Nađite mi to koji to može da odbrani. Pa ako Nemačka sa svojom industrijom svinja, koja je jedna od najjačih pored Danske na svetu, nije može da se izbori s tim. Evo vidjeli smo i kompanija Tenis koja je najavljivala da će ulagati u Srbiju. To je najmoćnija kompanija za svinjsko meso u Evropi. Pa jedna od dve. Da. I sad, i oni su imali probleme i sa svinjskom kugom, i sa koronom. A onda su imali porodične svađe i probleme i sad je ta kompanija... Došlo je do vas. Šta se dešava? I sad je pred prodajom kompanija. Pa da, ali ima dosta zainteresovan i neće tu prestati. Da, jer je to kompanija koja je simbol. Ja što sam vidio koji je zainteresovan za Tenis da ga kupi, to su najjače, kako bih rekao, financijski konglomerati koji postoje u svetu. Dosta je tu, ima i kineskog uticaja, vidi se po akcionarima. Ali nešto drugo sam želao da kažem. Znači, ako takva kompanija dođe u probleme, normalno da je i u Srbiji. Pa zamislite, cijela istočna Evropa je u problemu. U Rumuniji i Bugarskoj to ne jenjava uopšte. Ali mi 3 godine smo odolevali se. Pa odolevat ćemo mi dalje, borit ćemo se. Ali ne možete vi, kada imate populaciju divljih svinja, mi njih moramo, nažalost, da, kako bih rekao, redukujemo. Da koristim izraze da mi sad ne bi iz Udruženja za zaštitu životinja nešto zamerile. Ovci kad ubiju divlje svinje, oni znaju koja... Mi radimo analize odmah krvi. Jer se odmah vrši. Odmah se radi. Oni su dužni da nam dostave. I ne sme da se koristi divlja svinja koja... Pa ne sme da se koristi. To smo izgledali na mnogim mestima, u lovačkim udruženjima hladnjač, da se to čuva dok se ne utvrdi da je ispravno. Ako nije, postoji način tretmana tog mesa. Ali to mi ne koristimo. Takvu metodologiju. On ako se termički obradi na preko 60-70 stepeni, on može da se koristiti. Nema posledice. On nema nikakve. Za čoveka nikakve nema posledice. Ali je problem za populaciju divljih svinja i realan je problem za privredu. Za ljudsku populaciju apsolutno nema nikakve problema. Dobro, da znamo o čemu se. I neki dan sam razgovarao sa... Teo sam još jednu stvar da kažem. Do čega to dovede? Naprimjer, Nemačko je pukao posao sa Kinom oko izvoza svinjskog mesa. Ljudi, oni su izvozili na stotine kontejnera dnevno svinjskog mesa u Kinu. Ima je to stalo. Kinezi rekli, ko ima afričku kugu svinja? Ćao. Nema uvoza u Kinu.
I neki dan sam razgovarao sa proizvođačima vakcina oko vakcine za afričku kugu svinja. Još je nema, oni očekuju naredni godinu, godinu i po da će imati vakcinu. Već to traje par godina, nije to pojava. Kad bi vam ispričao kako je uopšte se pojavila afrička kuga svinja u Evropi, pa to je za film. Mi smo sada posle korone samo shvatili da vakcine nema ne zato što je nemoguće napraviti. Mislite, usno nema para. Virus nije postojan. I virus stalno mutira, menja svoje svojstva. I ne može vakcina da ga poklopi i da kažeš to je to. E sad, kako je nastao afrička kuga? Postoje jedan, to je istraživanjem međunarodne organizacije koja se bavi zdravljem životinja. Čini mi se dalje Etiopija je bila u pitanju, jedan kontingent mesa. Ali to su stvari ostaci od mesa je došao na prostor, čini mi se, Gruzije. I oni su njihove službe su utvrdile da to meso neispravno. Međutim, način tretiranja tog mesa je bio pogrešan. Umjesto da ga unište, oni su ga bacili na lokalnu deponiju. Deponovali, da. Jednostavno svinje koristili. Pa ne, životinje. Životinje, ptice. I to se širilo. I to je krenulo odatle. I onda se proširilo na mnoge zemlje tamo oko Gruzije. I krenulo prema istoku, na Poljsku, na Slovačku, Češku, Mađarsku, Rumuniju, Bugarsku. Praktično mi imamo u cijeloj istočnoj Evropi pomor svinja poslednjih nekoliko godina. I bez vakcine, opet vakcine, nije moguće rešiti problem. Ali to je problem za privredu. Zamislite vi situaciju da vam se, ne daj Bože, desi na nekoj ozbiljnijem mestu gde ima više farmi ovakvih. Znate vi koji je to trošak? I eutanazije, plaćanja troškova svega toga. I to mora uništavanje. A to ide, klasična metoda. Iskopa se rupa. Spaljivanje. Ima gde može da se spali, gde su blizu spalionice. Ne možete li terati kroz celu državu zaraženo meso. Da se širi. Kako se desilo, na primjer, slovački veterinari su pronašli. Kako je u stvari došlo do prvog zaražavanja prostoru Slovačke? Sad ja kad budem rekao, sad će neko se smeje, kaže, vi niste normalni, šta priča. Bacio kamionđije, sendvič, u kome nije bilo termičke obrađeno svinjsko meso. Da, to ste pričali. Pričao sam ja to pre jedno, dve godine. I odatle krenuo pored autoputa. Zamislite koliko ste vi ugroženi pored autoputa. Da, jedan sendvič. Jedan sendvič. Deluje smešno, ali kako je krenula i korona. I ona je krenula verovatno u početku smešno. Pa isto govorilo se i o toj ribljoj pijaci, o šišmišima, šta su jeli tamo i evo, svetska kataklizma od toga možda ispada. Pa vidite, i ovo je kataklizma u svinjarstvu, samo što znate kako drugačije, ugao posmatranja na probleme koje imaju ljudi, a drugačije koje imaju pojedine. A kad čuju ovo ljudi, oni će da strahuju da koriste svinjsko meso. Pa nema razloga. Evo, recimo, ohrabri ljudi. Pa nema, sve što je termički obrađeno, čak i ako je, ne daj Bože, inficirano afričkom kugom svinja, sve je okej. To nije opasno po život. Ma čoveku ne može ništa da bude. Ali to ne treba. Mi sprečavamo i da do takvih situacija dođe. Ali znate kako? To je pošast koja ne možeš da se boriš. Ja kažem još jednom, ako Nemačka, koja ima toliko razvijenu industriju, ne postoji način odbrane toga, osim Danska što je radila prema Nemačkoj. Udarila ogradu. Ogradu? Ogradu fizičko, divlje svinje ne mogu prelaze. Šta, bolji kao žica ili ne? Ma, otkud znam kako izgleda ograda, ali svinja ne može da prođe. Ne znam kako izgleda fizički. I šta oni su ogradili zemlju? Evo, zašto mi nismo, na primjer, iz Mađarske dobili kugu? Nego smo dobili sa istoka. Zato što imamo onu za migrante. Ovu bolji kao žicu i ne mogu svinje da prođe. I to je sreća za ove na severu. Inače, mi farme oko su... Eto, jedna koristi od migrantske krize. E sad, neko će kaže, pošto vi udarite žicu... Pa šta, da ogradimo sve u Srbiji? Mi da krenemo, udaramo žicu, oni bi rekli šta vi radite. Logor pravite u Srbiji. Logor od Srbije. Ona bi ovi ljudi u crnom, žene u belom. Slikali bi, kaže, prave koncu logor u Srbiji. Zamislite vi to. Mislim, ja neki dan razgovaram sa... Imamo kompletne procedure razrađene. Imamo nacionalni komitet koji se bavi u celoj državi. U svakom regionu imamo... Da li imamo mi laboratorije? Da li imamo... Svaki naš veterinarski institut ima način da to utvrdi. Između ostalog imamo veterinarski institut, tamo je u Zaječaru. Ozbiljan čovjek vodi taj sad institut. Ja bio s njim sad kad smo zadnjih prednog 20-ak dana, još nije ni bilo na tom prostoru. Evo, to je objavljeno za vikend. U subotu. Da. I sad ćemo se bavimo time. Mi smo sad morali da je prikupimo sve dokaze, da vidimo dalje kuga ušla iz velikog izvora u farmu ili iz farme u veliki izvor.
I najvažnije da se to ne krije. Da nema pokušaja da se zabašu. Juče šta sam ja čuo? Šta? Juče sam čuo, kaže, meso to koje je tamo će biti u jednu klanicu na preradu poslato. E jeste i da ga jedemo onda iz mesa. A kad bi ja rekao da taj, a i to ne u klanicu, kako bih rekao, čiji je isti vlasnik i te klanice i te farme, nego u neku drugu klanicu. Iako ovaj lup, pa to šta mali Perica smisli od tog jutra, on to tako, to super zvuči, možda bi moglo kod vas. A ne, ali od toga se pravi odmah krimi priča. Pa šta, evo, ko ova krimi priča ova u nastavku piše ljut na Tijanu iPhone, to je otprilike taj rang. A, to je taj rang priča. Ja se vam izvinjam što banalizujemo ove stvari. Ispod toga piše tema kojom smo trebali danas da se pozabavimo. Vi ste rekli sprečit ćemo zloupotrebe pri uvozu mleka. Vi ste rekli da će država sprečiti svaki pokušaj zloupotrebe u vezi sa kvalitetom mleka pri uvozu u Srbiju. Da se nastavljaju subvencije u nabavci robota i mlekomata kroz posebnu liniju. A to vi čitate? Ja čitam sve što ste rekli. Udruženje mlekara imali smo ponedeljak sastanak. To čitam, tako je. Rekli ste da je do sada više od 20 farmi iskoristilo ove subvencije za robote. Za robote, da. I sad kad bi to rekao, kakvi roboti na farmi si ti normalno, što pričaš ti? A u stvari u čemu se radi? Nema ko da muze krave. Nema ljudi. To su te... 75.000 plata za mužu krava, neće niko muze krave. Ni za 75.000? Pa ja mi za neće ni za 100. I sad kad vam to kažu, najveći proizvođači mlijeka, nije to. Nisam ja pričao sa, ne znam, Almexom ili ne znam kim, ja sam pričao s čovekom iz Varne, tu pored Šapca. Pričao sam sa ljudima koji su sa severa, sa prostora oko Subotice, iz Nakova, iz okoline Bečeja. Oni ljudi imaju neki 100, neki 200, neki 300 krava i kažu, mi da nemamo robot, da nam uzu krave. To je izgledalo kao neka ekstravagancija pre nekoliko godina. Kaže, evo, robote u štale. To je ta, na jedan kulturan način, digitalizacija u poljoprivredi. Ali ajde da se vratim na ovo mleko. Mleko, da. Ukazali su mi proizvođači mleka na jednu pojavu koja može da se desi potencijalno. Mi smo već uradili kontrole, sad je to sve u laboratoriju. Mi ne bismo mogli to da radimo uopšte da nismo u laboratoriju za bezbednost hrane u Batajnici napravili. Da nemamo tu laboratoriju koju koristimo i za koronu, za testiranje, koja je i ostalog i vama šalje ovaj alkohol s vremena na vreme kad ga imate. Moram da vam priznam da je ponestalo. Vidite da nemam prskavicu. Ja gledam, vidim se. Dakle, nestašica, mi smo se zabrinuli, pitaju da li imamo alkohola još. Jeste li vakcinisan? Duplom dozom. Pa šta onda? Pa gosti možda nisu, moramo da vidimo. Ja sam. A vi jeste. Pa da. Nisam ja još u postoću. Čekaj, mi tražimo potvrdu. Potvrdu, negativan PCR ili vakcinaciju. Vakcinaciju, pa da, nema, to je najstrožije. To je tako, moraju da se znaju pravila. Postoje procedure. Ja vam kažem, ne možete da uđete. Čekaj, vladu Srbije može ko nije vakcinisan duže. Ne može da uđeš, ima neki... Neko čudo, neki mere temperaturu, tamo ne mogu reći da pregledaju te. Ali nema šanse. Ko ima preko 37? Možda uđe, ali na parking. Nema. Ili ga šalju direktno u COVID ambulantu. Rečicu. Da. Bilo kako bilo, može. Nisam završio. Batajnica. U Batajnici radimo kontrolu mleka. Ja ću obavestiti javnost čim budu gotove ove kontrole. Kad bi vam rekao kako smo to uradili, da niko ne zna, naravno veterinarski inspektor je to uradio, ne znam, vi i ja došli tamo pouzeli, ali ne znaju oni kod kojih smo uzeli. Zašto smo uzeli? Dakle... Da utvrdimo dalje mleko, mleko. I? A ne znamo još rezultate. Sad ćemo rezultate znati i u pogledu masti, da li ono kad piše 2,8% masti, da li je to stvarno tako? 1,6, ne znam, 0. 0,5. Koliko već ima? Light. Light, da, mleko light. Jer moraju ljudi da znaju šta piju. Slažemo se. I kad su robne marke u pitanju, moraju ljudi da znaju šta piju. I imamo neke uvoze, kad je u pitanju su robne marke, i bavimo se sad time da vidimo... A odakle se uvoze mleko? Pa uglavnom iz Bosne. Uglavnom iz Bosne. Ali imamo i neka strana, one bio, neke i to, koji deluju poprilično kvalitetno, bar po ceni. Mislim, mi sad ne znamo da... Ima jedna stvar koju se ja naučio u životu. I ukus je lep. Sve što je... Skupo, to i košta. Ipak je to... Misliš sve što je kvalitetno, to i košta. Ali evo ljudi ipak misle da je najbolje domaće. I meso, i mleko. To mlekomate. Zato i vodimo mlekomate. I to je u saradnje sa ovim
udruženjima. To se tačno zna odakle dolazi. Tačno zna. Evo vidjeli smo na Zlatiboru. Farmu. Eto, vidjeli ste tu prvu. Mi dajemo povrat 75%. Je to bilo prvo na Zlatiboru? Da, prvo je na Zlatiboru. I tamo onda poljoprivredni proizvođač, farmer, stočar, mlekar, kako hoćete zovite. Iz okoline dolazi tu. Ne, onda on više ne prodaje mleko po 40 dinara. Nego je cena 70-80 dinara. Ali znaš od koje krave je mleko? Sa Češi i od koze. Moram da kažem da naši prerađivači mleka, ovi poznati i Megle, i Imlek, i sad ja idem sad ko reklama, njihovo mleko je dosta dobro kvaliteta, ali se oni svi suočavaju s jednim ozbiljnim problemom. To je ovaj drugi deo priče, to su sirevi i sve ostalo, nema restorane, hoteli, nema slavlja, svadbi, potrošnja je smanjena dramatično. I automatski to utiče na tržište. Javio mi se čovjek, ljubitelj knjiga, intelektualac, došao iz Norveške i napravio jednu interesantnu mlekaru u Vršcu. I on kao zdravo mleko, jogurt, prodaje u flašama. Staklenim? Staklenim flašama. Potpuno druga ambalaža. I on je odmah osvojio dobar deo hipermarketa. Znači, liči kao ono mleko što su nam ostavili ispred vrata. Ja se sećam, ja sam nekad kod tetka Vukice, koja je tako ukos od mene, išao po mleko svako veče i u kanticu mleko i nosiš i onda tu bude kajmak, onda skupiš taj kajmak, pa baba skupi taj kajmak, pa pravi kiselo mleko tamo. Tako je. Tako da se sve vrtelo u krug. Danas ne može baš dovoljno mleka da se napravi. Ali se vraća na to što smo zapamtili. Može kad se ode na planinu pa se hoće direktno. Zašto se vraća? Ajde sad ja vas da pitam. To je prva stvar. Zašto drugo? Zato što je skočio standard. Ljudi hoće zdravo da se hrane. A što je zdravo, to je skupo. Imalo više. A nekako bilo. To je sigurno tako. Jeste, pa nekako bilo. A nekako bilo. Da. I to je razlika od pre 10-15 godina i sada. I druga stvar, sad imamo ove laboratorije, pa mi u kontrolama utvrdimo šta je ispravno, šta je neispravno. Ne, znamo ne. I smo izbacili dve prerade mesa, aj napolje, ne možete učestvovati na tržištu. Rate nije kvalitet. Ministre, moramo da vas pustimo da nastavite vaš radni dan. Da, ne, davno ste ga počeli, da nastavite te obaveze. Ima li još nešto važno što bi naši građani trebali da znaju, a da smo preskočili? Mi smo u toku, kako bih rekao, terminski u toku setve. Malo nas vreme ovo... E, ali kažu da je dobra ova kiša. Kiša, sve je dobro. Osim onog mraza. I se očekuje rodna godina, da ne malerišemo... Vidjet ćemo kad posejemo. Mi smo još, ne mogu, toko moji malinari. Oma već znaju, napred još nije zvijeni krenula cijela priča. Čekaj, oni sad, oni kaže, da će bi... Petak sam u Ivanjici, u prilikama kod njih. Ići ću još u jedno selo pored Ivanjice. Idem da razgovaram s malinarima pre sezone. Pa u subotu... Ali prošla godina je bila odlična, dočekat ćete kod cara. Pa išao sam ja u Ivanjicu kad nije smeo niko da priđe Ivanjici. Kad njih 700 besnih čeka u hotelu. Tamo skupili se, a vrata... Uđete na jedna vrata, a tamo gde su mene stavili da sednem, nema ni vrata ni prozora. I da ovdje da bežiš ne možeš. 3,5 sat. Kao da sam na saslušanju. A čeka, sad je kao na gozbu. Pa znate kako, čašu meda još niko ne popije da je čašom žuči ne zagrči. Čaša žuči i čašu meda. Ipak su se setili tebe. Ti si očekivao da sad kada im ide dobro... U sad klijentelu s kojima vodim ozbiljne razgovore koji su u problemu poput sektora svinjarstva, ali to ćemo razrešiti ovih dana. Za govede? Je li neko pitao za bikove? Šta bi o bikovima? Zovu za bikove? Evo, mene su stalno zvali. Pa ko će zove kad je 2.05? Stalno su ga zvali. Minimala cena. Čim Marić ne počinje razgovor s bikovima, znači da je sve u redu. Ko nekad, 80. Ministre, hvala vam najlepše. Vidimo se uskoro ponovo sa ovim bar rezultatima. Ne, odmah. To, čim bude, čekamo vas. Happy kod Marića i vas. Odmah rezultate mleke. Evo, čekamo, čekamo. Možda nećemo biti gledani kao vikendom vi, ali možda će nas neko gledati. Dobro, napredujemo mi. Pozdrav za našu koleginicu Jovanu, koja drži fantastičan rating Vikendom Vikend jutro. Čuo sam za te ratinge. Produženo Vikend jutro, Happy televizije je dostiglo neverovatne rezultate, ali što bi se reklo, pupu da ne ureknemo. Čak ste i vi postali onako konvencionalni, konzervativni ustupi. Da. A neka smo bili avangarda. Neka smo mi. Znate kako. Sve se menja, sve kamenje. Tako je, tako je. Ministre, hvala najlepše. Hvala. Svako dobro. A mi nastavljamo dalje.